Noć je bila teška. Večerali smo u jednom restoranu u Dubai Mallu i uzela sam pastu koja ima pečurke u sebi. Nisam mogla sve da pojedem, pa sam uzela da mi spakuju za poneti porciju. Onda smo se mi šetali na 30 plus stepeni, iako je bila noć po Dubaju. Došli smo u sobu, ja sam to večerala i zaspala. Probudila sam se u takvim bolovima i toliko mi se povraćalo da ja to nisam osjetila u životu. Ja sam bukvalno znojava koliko mi se povraćalo. Ne znam šta je meni bilo da ja pečurke nosim na toploti, bukvalno nije mi palo na pamet da to može da me možda otruje. Zaspala sam nekako jedva i sada sam super, tako da ne budite kao Jana, pazite šta jedete. Iskreno ne krivim toliko restoran, krivim dosta sebe, ali možda je bilo nešto i do restorana, sa tim stvarima se nikad ne zna. Sada krećemo na doručak, baš se radujem nekom laganom doručku tipa avokado tost ili jaje ili oatmeal, jer u Indiji smo jeli baš, kažem, kao teška i začinjena jela za doručak. Pirinač sa milion začina, piletina, bla bla bla, jer oni nemaju baš kao jaje za doručak, čak i u hotelu. Tako da, čekamo sada Uber. Temo. Hello. How are you? Great. Let's go. Let's go. Uber nas je ostavio u pustinji. Znači, pešačimo već 10 minuta na najvećem suncu. Ali eto, izabrali smo taj restoran koji ima ta jela koja nam se jedu i onda nećemo da sednemo u prvi. Ima ih ovdje dosta, ali skipujemo ih. Ispred nas je onaj Burj Al Arab, to je hotel koji je, jesu tako zove? Da. Koji jedin ima 7 zvezdica na svijetu, baš sam gledala na TikToku kao reviews. Kako izgledaju sobe, kako izgledaju onaj predsjednički apartman. Mislim, cool mi, ali iskreno, lepši da mi neki drugi hoteli. Jer kao malo je starinski, ali to sam rekla u Stefanom vlogu, ime je, pa onda mi se može. Juš, stanom na pešački, jo, ovaj lik... Ako pa nam neko stano pešački. Lik nije svesno, smo mi došli iz Indije, gde su mi tri put pregazili nogu na ulici, ono... Ne mogu da verim da su stali, bukvalo ne mogu da verim. Ja sam šokirana da su stali. Ljudi, mi smo ušli ovdje da se čeka bus da se rasladimo. Zato što unutra je, mislim, minus 10 stepeni. Znam da to nije zdravo, ali ja sam već bolesna, tako da nemam sad da izgubim. Tako da, eto, ako pešačite puno u Dubaju, uđete u ovo gde se čekaju lokalni autobusi. Verovatno je prazno, zato što će većina ljudi voziti njihov najnoviji Ferrari, a ne bus. Tako da imat ćete onako privatnost. Vreme je za doručak. Oh, you're fast. Of course. Why not? Okay, this is still water. Cold, right? Yeah. Okay. Thank you. And this is... Can I have avocado toast, but without cucumber and this chili caviar? And the chili caviar? Yeah, you don't want spice? Kaže Stefan, you love what you love, but da, bukvalno jaja, avocado i nar. And pizza. How much is it? 10 od 10. Mislim da se zaboravljamo na telo. Ja mislim da. Namaz. Vidite držač Stefana. Idemo do vode. E, neću da snimam, ovdje se ljudi kupaju, kupaćem se, da, sad sam se setila. Ajde da snimim prvi ulazak u vodu. Ne bi mogla da uđem unutra, hladno je mnogo. Mnogo je hladno. Ili ja nisam navikla na vodu jer kao dugo se nismo kupali od letos. Pošto je današnji vlog dan sa nama u Dubaju, pričat ću otvoreno čak i o cenama i o svemu. Doručak smo preskupo platili, nije mi dobro. Naručili smo avokado toast, burger, palačinke, dve kafe, vodu i kiselu vodu. Što je mnogo stvari, ali bilo je 80 evra. Da ostajemo ono 10 dana, verovatno bismo išli na jeftinije verzije i na doručak u hotelu, ne bismo naravno svaki dan doručkovali ovako. Ali, na primjer, jeftinije od New Yorka i LA-a gde smo bili, tako da ovo su kao neke evropske cene. Evo nas na drugoj lokaciji, idemo na koji sprat? Napis. Idemo baš visoko. Baš visoko. Ne idemo na Burj Khalifa, zato što Burj Khalifa je 150 evra po sebi, to bi bilo 300 evra.
a nekako mi žurimo, došli smo na jedan dan, to ćemo kad dođemo lepo na, to, na te nane. Ovaj drugi observatorijum gdje vidite Burj Khalifa odatle, što je super, i cijene su tipa 20 evra po osobi, što je skroz prihvatljivo. Tako da penjamo se na milioniti sprat svi zajedno. I ljudi, penjamo se na 53. sprat, tako da to ovako izgleda, iskreno baš sam se plašila. Baš sam se plašila, bukvalno uopšte, mislim mala pritisak kao u avion. Ok ljudi, sada je nas je skywalk, to da se stane na staklo. Jo, iskreno teško. Ja sam mislila da ja neću da se tripujem, a baš se tripujem. I ja. Iskreno strašno. Realno, ako gledam gore, ne znam šta se dešava ispod mene i nije mi strašno. I joj, sad je 15 do 5, još uvijek sedimo ovdje u kafiću observatorijuma sa pogledom na Burj Khalifu, tako da jako je lepo, malo ćemo da odemo još da se fotkamo i poslije idemo na piće sa prijateljima. Juče smo skroz slučajno u shopping centru sreli Mira i Vrušku, znate ih možda sa TikToka, i bukvalno smo se smijeli, jer kao da mislite slučajno sretnete nekoga. I to u Dubai Mallu. U Dubai Mallu, najveći shopping centar. Ja mislim, Stefan i ja da se dogovorimo, ajde da se nađemo u Dubai Mallu, ne bismo se našli, ne. Pa bukvalno sudbina, tako da mislim da je vrijeme da popijemo piće sa njima. Moram da priznam, i kad smo došli, ja sam bila životno prestravljena, sad sam se skroz opustila, mogu da radim što ćete. Tako da više mi nije strašno. Hodam ko kolibri. Ja. Plašila me je. Ništa ljudi, idemo sad u Dubai Mola, možda ćemo tamo da se nađemo sa Mirom, nemam internet, nema ni on. Ne znam što će biti. Baby, evo me u WC u Dubai Mola, moram samo vam pokažem kako izgleda WC shopping centra, ja sam šokirana. Nije mi jasno kako oni ovo financijski izdržavaju, jer ovdje dolazi tipa 50.000 ljudi na dan. Tipa imate bukvalno peškir i sve. Kad se izađe iz kabine još je lepše, sad ću vam snimiti kralom, ali neću još da pričam jer je dosta ljudi. U Dubaji fontane tiče na svakih pola sata, od 6 popodne je show, tako da sad čekamo naredni. Mi smo i sinoć gledali po mraku, sad ćemo gledati po danu, tako da ću vam ostaviti da vidite kako da izgleda uveče i kako izgleda preko dana, tako da vi možete da izaberete da li želite da dođete oko 6 ili malo kasnije. Pošto je ovo dan... Pošto je ovo dan sa nama videa, sada mi je 27, pošto... Kašta vam i za čoveče, hladila sam se. Pošto ovo... Zezaj bole su ženu. Pošto je ovo dan sa nama videa, 27 je obaveštavam skolika sati. Mislim da ćemo polako prema sobi, nismo se čuli sa Mirom na govora, tako da... Maša nekom ratom. Kako si brzo? Kidam se. Namjerno. Nestrpljiva sam da vam pokažemo i krip. Ljudi, juče kad smo došli u sobu, bukvalno su bili u fazonu, sve sobe su nam zauzete, male, pošto smo uzeli jednu malu sobu, dobijate apartman jer je naša greška. Mi pozvamo, pa kao ne moralo ako insistirate. Držanca, da. Nalazimo se u Golf Court hotelu, u Business Bay. Ovo nam je dnevna soba. Ovdje je sto na kojem sam jučela pastu od koja sam se otrovala. Lepe uspomene. Moram nam pokušati brzo kupatilo. Bio nam je kulturni šok posle Indije. Imamo ovakav tuš jer smo u Indiji imali kofe. Tako da ovo je baš luksus. Ovdje je kada i poslije ćemo da nabavimo kupku. Kupili smo juče dvije bombe, tako da imat ćemo spaveće, da se malo okusimo i odmorimo. I da vam pokažem glavni video. Imamo spaveću sobu i kao neki mini ugođaj za naše goste, ako neko hoće da dođe. Dobrodošli ste, imamo tri prozora, lepi pogled, kamermane,
ti uradi pogled. Kameraman, tako da, baš mi je lepa soba i htjela sam da uradim mini room tour. Sve ćemo imamo šta ćemo da radimo. I to je to. E da, juče smo bili u Bath & Body Worksu, sad ću da uradim haul. Juče kad mi je bilo loše, na milisekundu sam vidjela ove kese da stoje na stolu i bilo mi je na milisekundu lakše jer sam svetila šta sam sve kupila. Tako da radimo Bath & Body Works haul. Imamo 1000 Wishes parfum, uzela sam ovaj mini size. Uzela sam ovaj veliki zašto nima šljokice i kada ga prskate po tijelu imate šljokice. U pitanju je Dream Bright Diamond Shimmer Mist. To sam dobila od Stefana na poklon, pošto ja nisam htjela da kupim previše, da ne trošim mnogo pare, njemu bilo mnogo žao zato što sam bila mnogo slatka i odlučio da me časti sa dve sveće. Prvo koju mi je kupio je Peach Bellini, miriše kao, kao breskva i sve lepo ikada. Ovo sveće sam kupila ja, ne, i ovo mi je on kupio, ne, ovo sam ja. Strawberry Pound Cake, možda mi je ovo isto omiljeni miris, ne znam. Oh, kako je dobar, miriše na šlag i na jagode. I ovi hand sanitizer u istom mirisu. Ova je druga sveća koju mi je Stefan kupio, zove se Ginger Ale, ne znam točno kako se izgovara. Miriše, iskreno, mislim da sam ovaj put kupila najlepše mirise, možda sam do sada bila 3 puta u Bath & Body Works u životu i ovaj put sam najviše zadovoljna shoppingom. Posljednja je Dark Kisses, ne. Ovo se ne dešava. I kupili smo bombe za kupanjac koje ću vam pokazati kasnije. E da, zaboravila sam u torbi, uzela sam kao sveću još jedan ovaj mali. Mislim, on će dugo da mi traje, on mi je za torbe ima 7 ml, a stvarno je okej količina, tako da dugo ću ga koristiti. A danas sa sobom sam nosila i ovo, ovo sam kupila prošli put i mnogo su im dobri. Antibacterial hand spray i dosta sam ga potrošila. Ljudi, pravimo kupku. Bukvalno sam očistila skroz lepo kadu, alkohol imala sam zbog Indije. Kupili smo Bath Bombs, istuširala sam se i sad ću da uđem i da uživam. A posle mene ide Stefan, ovo je njegova. On je izabrao tu roze, ja sam izabrala ovu plavu. Evo je, nije se još do kraja rastopila, ali uskoro će. Ovdje imam latice koje sam dobila u radnji gdje sam kupila bombu. Sutra se vraćam u kući i neću nositi ružu za Srbiju, tako da sad ću ovo iskoristiti za dekoraciju. Wow, ju, nije baš aesthetically pleasing, ali je od srca. Ulje koje koristim, koje sam ponela je ovo Nukse. Znate vi kako ovo miriše i kako neguje? Ja sam šokirana, ponela sam ga na put i prvi put ga testirala na putovanju. Pošto je pala noć, vrijeme je da uredim skin care, jer je ovo dan sa mnom, inače na travel, u travel videima i vlogovima nas imam baš skin care, nego se više fokusiram na outdoor. Ali, pošto je ovo dan sa nama, bukvalno prikazim sve. Jako volim da stavim tečnost u neke male posudice, zato što mi je mnogo lakše za transport. Bagujem dok pričam, jer nekako me ova vrela voda onako uspavala i usporila. I malo sam gladna, tako da sad ću da naručim room service. Znam da su neki uzmano, jedno u Dubaju si, pokolno centar najboljih restorana i svega. Ali nekako meni je, ne znam, lepše i čar mi je da budem u sobi i da večeram onako uz neki video, onako sada se sređujem, spremam i izlazim, tako da naručujemo room service i javit ću vam šta sam poručila. Da vidimo šta sam ja to naručila. Jaaa, ovo je avokado toast sa jajima, je tako drugačije nego ostali koje sam doručila ikada. Led ne volimo, nećemo da nas voli grlo.